Pozdrav svima, ja sam Bulldog i ovo je moj novi video. Dakle, možda vidite, ovo je video Minecrafta. To je samo malo najava da ćemo mi imati neke video oko Minecrafta. Evo, tek što sam ga skinuo, možda i juče čak. Igrat ćemo ovako malo preživljavanje, ima već jedan svet od preživljavanja. Igrat ćemo to. Znači, ovo je samo najava za video. Možda ću raditi preživljavanje na ovom ovdje strmcetu. Također, kao što vidite, moram to da zapamtim. Dugo nije bilo videa, pogledao sam pre jedno danas. Ne znam u koliko sati, vidio sam tam pre ovako sat, mislim pre nedelju dana nije bio video. To je nešto. A ja prvo nešto što možda jeste znali u vezi Minecrafta. Kada bi ovako tu skrušili, uzmemo led, opet to je mislim, i ovo ovdje, stavimo ovo ovdje, pa to stavimo sec, a pored stavimo sam to tu. Ovdje ćemo ići brže nego ovdje. Ovo je bilo samo najava za video, čao.